se dečko, što zgodan, što jak, na pola anđeo čuvar i na pola vrag, nevin ko suza i stasit ko bor, frajer sa otrovnim smješkom, simpatično spor. Traži se dečko, što mio, što krug, model za praktične dame i bogat i lud, pjesnik po duši, košarkaš po tijelu, romantično srce mornara u bijelom odjelu. 30 centimetara, bako dede, pa ja to primam za zagrijavanje. Hoš mi kupit mandarine? Kaj hoćeš da ti mandarine odem kupit? Hoću, sinko. Dobro. Ljubi me, moja divlja zvijer, mili moj, snažni budože. Ljubi me, moja divlja zvijer, mili moj, snažni budože. Ajme meni, što će mi nakon ovoga trebati hladan tuš? Papira ću dokapac, papira kupi. OMG! Što OMG? Kod nas nema OMG, kod nas Nike, Adidas, Puma, Versace. Stani, mogu nešto da te pitam, dođi da te pitam. Sorry, fakat žurim, nemam vremena. Dodaj me na face, okej? Šta na face? Kakav face? Kod nas nema face, kod nas golubovi nose pisma. Fakat žurim, moram na pedikuru, sorry. Ej, nos baku možda. Da, tu gore živi. Gore si. Ko je? Ja došao. Ne donio papira. Jesam. Ajde, uđi, sinko, uđi. Hvala. Jebote, ovo malo zabrijemalo. Jes kupio mandarine? Jebe ti voc, da ti jebe. Nisam stigao. E pa jebi ga. Ali slušaj, imam nešto mnogo bolje, nešto lječi, sva gripa lječi. Imaš Da probaš, frula, prava amsterdamska pakicija, probaj. iz Amsterdama? Direkt osnovu, brate. Ne moram ti zapaljati. Moraš brzo da vučeš, da je to pići, što pre. Jebote, ovo lupa u stari mozak. Ljupa, bako, ljupa.
te opizdila, bako, je. Super. Prava Amsterdamska! Direkt, moj. Da, izam se, pa moj men brat je to dobro. Bako, pojmo, bako. A ko si ti? Ko sam ja? Bako, ja ću ne znam ti kažem. Ne smiješ nikom to da... Tono, razumeš? Ja sam Hannibal. Hannibal? Ja bako jedem ljude. Da, si tebe ću bako isto da podam, ne da kažeš, evo te već. Hoćeš i tebi, možda ne jebeš i ti i ja. A ne može samo jedan da ne jebe i to ćeš i ti. Da. Ti je bem, stao! Pičku mater. I kurac i pičku imaš bako, jebote, šta si ti strašilo neko. Dođi da te splatiram, nete. Dođi, u majku tjebe maci deska. Nemoj da padaš kroz, nemoj. Dođi bako. Jebote, stav te jebote. Ajde, piči bako, u majku ti. U majku bako, sto si teoska baja. Bakljavo ti. Nemoj da i sad svom bako, nemoj. Šta je sad da radim, baja? Piše mi se. Bako dede, nije bilo mandarina, kupio sam ti krumpire. Hvala ti djete, drago, hvala. Zašto tako čudno pričaš? Pa, ne mogu drugačije da pričam. Zašto imaš tako crne oči? Pa, ja sam iz Černodjela. Zašto imaš tako velike uši, bako dede? Napravo si, brate, puno pitaš, znaš. Zašto imaš Da. tako velike zube? A pusti sad to, brate. Mene ćeš da jedeš, mene ćeš da jebeš! Nemoj bako, nemoj! Tako da ti hvala, aha!